Hello beautiful people, ljudi, hvala vam što nas gledate. Drago nam što nas gledate i na Mozartovom kanalu. To je to. I na svim kanalima. Za vas smo danas pripremili jedan jako, jako zanimljivi sportski sadržaj. Dakle, nas trojica. U suštini nas dvojica. Da. Takmičimo se, Kukić iza kamere, govorit će nam neke asocijacije, odnosno istinite priče. Dešavanja koja su se desila, ali će u nekim trenucima da slažem i moramo da provalimo da on slaga. Tipa da li je 2020. godine finale Lige šampiona igrao Milan protiv... Porta, ili moramo kažemo, nije. To se nije desilo, razumeš? Tako, Mači, uz dužno poštovanje, ja znam da si veliki sportsmen. Ali, ono, kvantum, pošto bit ćemo više fudbalskog sadržaja. Kako želim da pobedim te, kako te želim da te pobedim i da... Znači, okej, ovako, ljudi, kada je pitanje, mislim da neko laže, mora prvi da udari u sto. Znači, ko prvi udari u sto, on ima reč i to će valjda Kukić da gleda. Mislim, Kukiću, ti si spreman? Spreman, da, ja se nadam samo su neka opšta pitanja, nešto opšto znanje što znaju i naši gledalci. Srednje ime Lionela Messi je Andres. Rođen je 24. juna 1986. Nije. Rođen je, on je dve godine mlađi od 87. Je, ta... A dobro, samo se mogu da kažu da nije to godište. Dobro, nastavimo. Jedan bo za mene. Messi je tri godine za redom, 2010. 11. i 12. proglašen za najbolje fudbalera sveta. Nije. Ja mislim da jeste. Mislim da nije. Jel jeste? Pa, konačno odgovor je. Da nije, da je to laž. Pravo si, 2009. je bio proglašen. Pa da. 2008. u Japanu je bio treći na olimpijskim igrama s Argentinom. Prvi. Nikad nije osvojio. Ništa osvojio, ali ima veze. Laž bre, nije bio treći. Nije bio treći, drugi je bio. Sedmi je bio, nije bio treći. Ajme, šta će sad? Bio je treći. Moguće, ljudi, da je moguće, vrati. Šta ovo, kvi znanje o Messiju? Samo je bilo u Pekingu, ajmo dalje. Pekingu, a, eto ti. 2014. je bio drugi s Argentinom u svjetskom prvenstvu. Nije. Jeste? Ja, to je ono kad je plako. Bravo, da, kad je ušao sa klupe i, da, okej. I? Idemo dalje. Drži mnoge rekorde poput najviše golova jedne sezoni. Postigao je 75 golova. Nije, postigao je više. Ne, ne daču. Joo! 2000... Nije, nego 2005. 2008. na 9. godinu. U finalu Lige šampiona igrali su Barcelona i Manchester United. A, ne, Barcelona i Milan! Ne, to 2007. su Barcelona... Ne, Milan i Liverpool. Ovo je bila istina. Dobro. Odo, kući. Ajmo dalje. 2001. na 2. Real Madrid i Bayern Leverkusen. Gde je za Real Madrid postigao gol Zinedine Zidane. Ja ću sklonim ruke, da. To nije tačno da su igrali Real i Leverkusen. To je totalno tačno da su igrali. Dobro, greška. Ajde dalje. Dobro, izvini, ovde sve bilo tačno znači? Tako je. Aha. Dobro, malo da izmeš. Malo da izmeš, dobro, dao nam je, ali ne damo se. Cristiano Ronaldo rođen je u februaru 1985. Čekaj, oko... 5. februara. 33! Da, 5. februara 1985. Da. Dobro, to je tačno, okej. Pa šta li nije? Ne dobiš pojene ako je tačno? Ne, ne, znam nego. Ajmo. Za kraljevski klub ili Real Madrid je od prelaska iz Manchester Uniteda 2009. godine u svim takmičenjima postigao... 2009. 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 450 golova. Pogodio si. Oj. Daj, ko će znao te brojke budu? 2002. 2002. Ja nije 2002. Koji si govorio? Ja nije 2002. Nije! Jeste! Ajde, vozi! Osvojio je Premier Ligu. 6.7. Ma ko bre, Ronaldo? Da, Premier Ligu. 6.7. I 7.8. Ne, nije. Da, jeste. Dobro, i... FA Cup 2004-5. Nije, to nije tačno. Bravo. Oj. Daj mi pojem Bože, hvala! Jedan, eto, jedan, nisam se uvijek. Dobro, ljudi, vidite ko je bolji poznat. Osvojio je Super Kup Evrope 2008. Ono zanima, više pojem ima. To je jasno. Ajde, verovatno jasno. Nije. Šta sad? Osvojio je prvenstvo Španije 11-12. Sigurno da jeste. I 15-16. Čekaj. Nije 15-16.
pravo si, 16-17. Tako je, bilo i nevim. Ljudi, ljudi, samo se, ste videli, moja ruka bila ovde, znači bukvalno se krenuo ovde u red. Dobro, moje se čulo. I osvojio je svetsko klupsko prvenstvo 2014. Jeste. 15. Jeste. I 16. Svetsko? Svetsko klupsko prvenstvo. Aha. Šta je to? 14. 15. i 16. Pa to ono kad se... A, u stvari sad... 14. 15. 16. Jesi, dalje se vratu, šta je to? Ne, ne, stani, mislim da je 15. 16. 17. Nije 14, 15, 16? To, došlo ste 13, 14, 15. Jeste, laž, zato što je 14, 16 i 17. Pa to dobro će, ali dobro pojem. Što imam jedan, a? Nije mu jasno, ali... Jedan, ni otkud ni uletio, te je, najde. To je to. I osvojio je 18, 19 u UEFA Ligu Nacija. Ček, samo se presaberem. Nije. Jeste. Prelazimo na OFKA Beograd. Koji je osnovan 6. jula 1911. Pazi, ja znam da je 1911, ali ne znam 6. 1911. 1911 jeste. Da. A znam da li 6. jula. Dobro. Ne. Da. Jeste 6. jula. Da. 60. i 70. godina su period kad je OFK Beograd 12 puta učestvovao u međunarodnim kupovima. Ko? OFK Beograd. I to 2 puta u kupu pobednika kupova. Nešto tu nije tačno. Pazi, ja ću da kažem, ajde, sad ću ti, pa ti spravi udar. Pa ću ja. Zaboravio sam šta je rekao. 60-70 godina su period kada je OFK Beograd 12 puta učestvovao u međunarodnim kupovima i to 2 puta u kupu pobednika kupova. Nije učestvovao toliko puta. Jeste. Jeste učestvovao, nije tih godina, brate. Jeste. 60-70. A šta si ti htio da kažeš? Ja sam mislio da nije 12 puta. Pa to sam ja rekao, nije toliko puta. Klub je u sezoni 14-15 ispao iz prvoligaškog društva. Što najgore, da, to mi je bio kolaps. Pa, ja mislim da ne 14, ja mislim da je ranije 11-12. E, tako ja mislim. Pogodio si da nije ovo godine 15-16. 15-16, da, ja znam da je ti godina. Ispali, da, to je tad bilo ono, jeste, bro. Mislim da je ovo kao... Ja moći dva pojena, brate. Koliko ti, jedan? Ja, tri. Prelazimo na jednog poljskog igrača. Poljskog igrača? Lewandowski. Dobar, Lewandowski. A dobro, okej. Okay. Dobar, ajde. Rođen je 21. avgusta 1987. godine. Igra za nemački klub Bayern München. Za Poljsku je nastupao 130 puta i dao 68 golova. Najviše. U stvari nije tačno da je dao 68 golova. Da, je manje, a? Odigrao je, dao je 61 golova. Dobar, ne, poen? Da, poen. Ko je? Osvojio je prvenstvo Poljske 2007. godine. Kup Poljske 2008. Kakav kup Poljske 2008, stilu, čoveče. Ne, nema šanse, nije. Kup jeste, ali prvenstvo nije. No, da li je moguće, ljudi? Oduzmite mi sve pojede za ovo. Ne mogu da veram, brate, ima bilo stvari. Bilo je 50-50. Da kažem, ma nije ni igrao Poljskoj, brate. Ajde, nije Poljak. A 2011. na 12. osvojio je duplu krunu u Nemačkoj. Nisam siguran da je tad igrao u... Borussia Dortmund. Da, Borussia. Dobar. Nije tačno. Jeste. Tačno? No. Da, tačno. Dobro, to je bilo pre 10 godina. Da, brate. Prelazimo na jednog od većih klubova u Srbiji. Dobro. Fudbalski klub Partizan. To si ti dobar. Ajde. Osvojio je ukupno 51 trofej. Uključujući... Naroda nije, druže. Više sva. Ma te... Više si ovo. Može i upola manje, brate. Su manje? 46. Od 53. godine igraju na stadionu Partizana kapaciteta 30.000 mesta. Čekaj, 53. Da. To nije bio stadion Partizan, bio je na, bio je državni stadion. Pravo si, Čale. Ko? Dobar, Čale. Ko sam bod za ovo? 3, ja mislim. Tako a je, dobro, tri. Realno, od skoro je on zvanično posto Partizanu stadion. Bio je sve vreme od vojske. Dobro, dobro, ajmo dalje. U UEFA Ligi šampiona, sve ukupno, kad postoji klub, odigrali su 112 mečeva. Kupu pobednika kupova 14 i UEFA Kupu Lige Evrope 119. Sve ukupno 240. Ne znam da bi mnogo ili malo, 240, a... A ja ću reći da nije tačno. 235, upravo si. E pa to... Uje, za 5 gore. Ja imam 4. U vojsu sam, ja mislim, jel tako? Imam 5 ili 6. Saša Ilić je rekorder Partizana po broju nastupa. Odigrao je 800 utakmica. Nije 800, bre. Mnogo je. A, jeste. Se u život provjeri. 820, jebre. Se u život provjeri tamo. A rekorder u broju golova postignuti za crno-bele je Stjepan Bobek sa 433 pogotka. Neću da se petljam u to. Neka, o, Nole zna, pa on neko gori. Ako nešto ja znam. Ajde reci nam ovako sad za nas, je li tačno bilo to da je 420 golova? 425. 5 gore dole. Crvena zvezda je srpski fudbalski klub
iz Beograda. Dobro. I deo je sportskog društva Crvena zvezda. Dobro. Dobro. Vero. Slažemo. Najtrofejniji srpski fudbalski klub. Tačno. Morao sam samo da potvrdim. Dobro, minus. Sa ukupno 85 titula. Ne, mnogo je. Mnogo je 85 titula. 62. 3 poena jaka, idemo. Ajmo dalje. Osnovani su 1. januara 1943. godine. 45. Nije ni 1. januara čak. 45. Ali on pravi. 4 poena! 4 poena! 1980. godine, na 81. Lažeš. Ali ne lažeš. Ajdi. Još! Kako je pogledao, pozor. Da smislim godinu, pa ću da vam kažem. 2004. na 5. su osvojili prvenstvo Srbije i Crne Gore. 2004. na 5. SCG. Tako je. Prvi. Ja. Istina je. Ne, možda udaraš što je istina, prekini. Dobro. To se ne računa. Dobro, dalje. Još jedan da udariš da kaže istinu, gubiš poen. Dobro. 1956. godine Crvena zvezda igrala je polufinale Lige šampiona. Nije tačno. 56. brate. Dobro, to stvarno moraš da budeš fanatik da znaš, a ni ovaj ne zna tako da. To se, ja jedno što znam da je tačno. 1998. do 2006. I od 2012. do 2014. Dragan Dajić je bio predsednik fudbalskog kluba. Još uvek je predsednik fudbalskog kluba. Kako nije? Svetozar Milović. I da završimo sa najboljim igračem na svetu, Ronaldinho. Dobro. Ronaldinho je od 2000. do 2003. godine Paris Saint-Germainu postigao 17 golova. Ja mislim iskreno da je više postigao od toga. Nije. A u Barceloni... Što su ga kupili ako nije? A u Barceloni je za 5 godina postigao 93 gola. Nije, daje manje, vrat. 70. Svoje drugo mesto u Pekingu 2008. Pa pričaš istinu sad, otkud zašto? A osvojio je zlato 2002. u Japanu i Južnoj Koreji. To jeste. Šta jeste, bro? Nema veze, nema veze. Da jeste, i to je, sve je osvojio. A 1999. je osvojio... Se rodio! Svoju kup konfederacije. Nije tačno. Jeste, znam da ću veće. To je to što se tiče mojih informacija. To je to, ja izgubio. Pa valjda nove pobedio kako sam ja pratio. Pa... Vi napišite u komentarima da li vam se dopadaju ova pravila ili biste nešto pomenuli ko što će. A šta da li se dopadaju, svi tebe vole najviše i onda će svi da piše nole pobedio, nole pobedio. Nema veze. Dobro, nema se. Evo, nole poštena naš... pobeda, ali iskreno bilo bi glupo da ti nisi pobedio. Zato, ne, svaka čast. Hvala, hvala. Nadam se da je sledeći krug takmičenja za ogromnu nagradu. Dobro. Da, mogli bi automobile sledeći put, pa ćemo imamo ko će pobediti. U sportskim automobilima, ja neću ni učestvo, ja ću čitam pitanje. Može. Ja sam tu, eto, čisto. Ne, ovde sam iskreno, bila je veća borba između Ćaleta i mene. A to za sportske automobile, to vas dvojica... To je borba između nas dvojica. Ja ću čitam pitanja, brate, pošto ono... Znaš kao. Dogovoram. Mi još jednom da vas pozovemo i da vas zamolimo da se subscribe-ujete na kanal, znači ovo dugme ovde, klikću ga, klikću, subscribe, ljudi bre, idemo ka 50.000 subscribera, posle idemo 60, 70, 3.497.000. Što više idu brojke, više ćete vi nagrada dobijati i bit će kvalitetni klipovi. Apsolutno. Ljudi, znate šta želimo da kažemo, znate ko treba da kaže? Hvala vam što nas gledate na Mozart kanalu.